veoma sam zadovoljan sa onim što je učinjeno u ovom periodu. Evo i danas smo uručili nagrade našim vernim navijačima koji su 10 godina članovi našeg kluba u kontinuitetu. Ja im čestitam na jubileju i čestitam im na vernosti, zahvaljujem se na vernosti i pozivam sve naše članove, sve naše navijače da se učlane u klub. 32 godine, da sam aktivna na tribini od rođenja mog, znači 45 godina. Kada su me pozvali da dođem, ja sam se rasplakala, a nisam neko ko tako lako plače. I danas sam sva važna što ću doći da primim jedan mali dar koji u ovom srcu možda najdraži koji imam. Upravo to, ta zahvalnica, ta članska karta Crvene zvezde. Zašto ne bi svi mi bili članovi našeg kluba? To je najmanje što možemo da učinimo za njega. Ovo mi je velika čast, kažemo svi, pa zar ću vidiš? Pa kako da neću, ako idem na utakmicu tamo gore na vrtu, ja sedim, idem na utakmicu, dođe to, ovo je moja... Vi ste baš vera. Pa znate, ovo je 50.